Dobar dan i dobrodošli u Profesiju. Ovo je emisija koja će vas upoznati sa različitim zanimanjima i ljudima koji ostavljaju tragove i čije reči odjekuju u javnosti. Danas ćete upoznati 3 vrhunska profesionalca, TV novinare i urednike koji nas već godinama informišu i edukuju. Svoje bogato profesionalno iskustvo sa nama će podeliti Dušica Tasić, Miloš Šaranović i Goran Eror. Za njih su rad na televiziji, posvećenost poslu, stil života, a nas je pre svega interesovalo kako su počeli da se bave novinarskim i uredničkim poslom. Mogu da kažem da je najzaslužnija za to što sam u ovim novinarskim vodama Orijana Falači. Kao devojčica čitala sam sve što je pisala, radila, bila fascinirana time. Onda sam krenula na Fakultet organizacionih nauka i u jednom trenutku razmišljala da menjam fakultet, da idem na novinarstvo, na političke, ali neki prijatelji su mi savjetovali da ako hoću da se bavim novinarskim poslom, ne moram da idem na političke nauke, nego da radim to što sam počela, da završavam to što sam počela, a novinarstvo može i do novinarstva može i na taj način da se dođe. Nekako sam to želeo od uvek i mislim da je mnogo starija ta želja od bilo koje druge kada je neka profesionalna orijentacija u pitanju, ali je put kojim sam išao najbliže rečeno neobičan i neuobičajen i rekao bih nepreporučljiv. Tako da, s jedne strane sam siguran da je formalno obrazovanje jako važna stvar i ubeđen sam da bi mnoge stvari na ovom svetu funkcionisale bolje i normalnije kada bi ljudi radili ono zašto su se školovali, zašto su se obučavali i što znaju da rade, ali se negdje pokazalo kroz sve ove godine i iskustvo koje sam isticao i ono što sam viđao da je možda obrazovanje ključna reč, pa sad baš da li je za to nešto nije toliko važno, iako je jasno da ljudi koji se ovim poslom bave, a prošli su ceo put i studirali, na primjer, to čime se bave, imaju ozbiljne prednosti. Interesantna stvar, ja nemam formalno obrazovanje za bavljanje ovim poslom, ja sam po struci master ekonomista. Sasvim slučajno sam uplovio ove vode, još kao student, kada je pokrenuta jedna emisija Akademac u našoj kući i tada sam, da kažemo, tada su došle do izražaja neke moje sposobnosti, ali s druge strane ispoljila se i to neko interesovanje i ljubav prema ovom poslu, tako da u mom slučaju sasvim slučajno sam ušao u ove vode, a formalno obrazovanje iz ove oblasti nemam, tako da to je možda još dodatni motiv da zavolim ovaj posao kojim se bavim. Novinarstvo prema definiciji predstavlja delatnost prikupljanja, analize, provere i prezentacije informacija o tekućim događajima, uključujući one vezane za dugoročne trendove, probleme ili važne ljude. Da li je obrazovanje preduslov za obavljanje ovog posla i da li je tokom karijere neophodno stručno usavršavanje? Da, trudim se da odgledam sve što čujem da je negde neko radio ili napravio i da tako povremeno napravim jedan veliki krug po raznim evropskim svetskim televizijama, naravno tako što to od kuće uradim, da vidim šta ljudi rade. I ako se to zove usavršavanje, mislim da da, i trudim se da čitam što više i dalje, i ako ne čitam kao što sam čitao kad sam bio mlađi i žao mi je zbog toga, jer imam utisak da je to jedna od stvari koju opasno gubimo, a baš je važna. Nekako bez ozbiljnog fonda reči i bez kulture govora nema od ovog našeg posla ništa. Ako govorimo o stručnom usavršavanju, mislim da je tu najvažnije reći da sam dosta toga, po znacima navoda, pokupio, naučio od svojih starijih kolega i koleginica i mislim da je to ključna stvar u ovom poslu, prvenstveno od ljudi kao što su ljudi iz naše branše, iz naše medijske kuće, koji su zaista vrhunski profesionalci, od kojih zaista ima šta da se nauči. Posmatrajući njih, i dan danas to činim, dakle ne samo iz naše kuće, nego gotovo iz svih drugih televizija, konstantno gledam emisije, posmatram i stalno se trudim da nešto što se meni čini nešto dobro, da usvojim i da na taj način i u tom pravcu i tako dalje dalje se ja razvijam, a sa druge strane posjetio sam i nekoliko seminara i određenih stručnih skupova, tako da i s te strane naša firma je tu da nam da, pogotovo nama, mlađim naraštajima, šansu da spoznamo sve segmente ovog posla. Novinare najčešće možemo grupisati na pisce i urednike, ali podela između urednika i pisaca nije uvek jasno definisana. Iz tog razloga sagovornike smo pitali u čemu se razlikuje posao novinara i urednika.
Razlika postoji u smislu da je nešto šira slika, ta urednička nešto drugačije obaveze, taj neki segment sitnog menadžmenta postoji, ali ja se trudim i u svim situacijama da budem pre svega novinar i da nijednog trenutka ne pomislim da to više nisam, jer sam, bože moj, nešto drugo ili više. Mislim da od toga nema mnogo više i ja i dalje mislim da je taj posao sjajan. Između posla novinara i posla urednika postoji jedna formalna sličnost, a suštinska razlika. Po meni, formalna sličnost je u tome što su i urednik i novinar zaduženi da građanima objektivno prenesu određene informacije, a sa druge strane, ta suštinska razlika je u tome što je novinar obično opredeljen za rad na terenu, a urednik je taj koji ima posao vezan za kancelariju i koji koordinira radom svih novinara. Ali i novinari i urednici su tu da građanima pruže objektivnu, tačnu i pre svega brzu informaciju. Novinari su zaposleni u redakcijama novina, radio i televizijskih stanica i raznih agencija. Oni prikupljaju i obrađuju najnovije informacije, a potom ih prezentuju publici. Koje veštine i osobine su važne za uspešno obavljanje ovog posla? Pre svega komunikativnost, snalažljivost da dođete do određene informacije i brzina da tu informaciju objektivno, tačno prenesete građanima. Pre svega ljubav prema poslu, upornost, izdržljivost, nespavanje, dobra kondicija, poznavanje ljudi, što veći imenik, nekada imenik, a sada mobilni telefon sa što više brojeva, poznanstva i da se zna da pre svega pouzdanost informacija je ono što bi trebalo da krasi ovaj posao. U trenutku kada reality programi i brzina koju imamo na društvenim mrežama, na mobilnim telefonima, imaju prioritet i kada dezinformacije često idu u prvi plan, jako je bitno da se proveri sve što dođe, jer vest, naravno, znamo koliko strana ima i šta dalje treba tu da se radi, a nije to lako. Neko bi rekao, naš zadatak je da prvi informišemo, naš zadatak je da tačno informišemo i što brže da tu informaciju plasiramo. I nadam se da će tako biti i dalje i da nećemo ići za tim da senzacionalistički objavljujemo nešto neprovereno. Ako si znatiželjan, pismen i pošten, ne nužno tim redom, to je to. Samo je važno da te zaista interesuje kako se nešto dogodilo, zbog čega ili kakav je značaj toga, da nekako umeš to da formulišeš i da ne moraš previše poštapalica da upotrebiš i da ne bude ukupno 12 reči u opisu, ne računajući lična imena. I jako je važno da ostane koliko god može da opstane taj stav da ono što jesi video ili čuo preneseš tako kako jesi video ili čuo, a bez ikakvih interpretacija, promena, okretanja, i mislim da su te 3 stvari negde sve. Medijski profesionalci rade u svako doba i u različitim uslovima, zavisno od zahteva posla. Redakcije informišu javnost i danju i noću, a radno vreme često traje sve dok posao nije u potpunosti obavljen. Kako zapravo izgleda radni dan novinara i urednika? Budim se od 2:30, ne mogu da kažem uvek da ustanem u 2:30, ali mi treba malo vremena dok se probudim. Na poslu sam između 4:15 i 4:30, u 6 počinje emisija, od 6 do 11, 5 sati je našeg programa. Tu sam 5. sprat, podrum, 1. sprat, to znači redakcija, režija, studio. Sa kolegama se dogovaram, kolegi su na terenu, nije njima ništa lakše nego meni, naprotiv, posebno kad su hladni dani i kad su veliki minusi, kad oni čekaju duže na uključenja nego što bi trebalo, a malo se otegne razgovor u studiju, ali nekako se to pakuje i pokušavamo da budemo korektni prema svima. Prva stavka je sigurno to, da onog momenta kada postanem budan, svestan i relativno razuman, vidim šta se dešavalo, da imam u glavi sliku tog dana kada je moj segment u pitanju, da li se nešto važno dešava kada, da li se nešto sinoć, noćas
dogodilo i taj deo nekako nikad se ne računa u posao. I meni stvarno i nije. Mislim, i da ne radim ovaj posao, da radim bilo šta drugo, mislim da bi ista ta količina informacija bila nešto što mi je potrebno i što želim da znam. A onda je, recimo, nešto 10 vreme kada sam ovde, nama je trenutno, kako smo organizovani, taj sportski pregled je u 4:30, druge ozbiljne sportske vesti su na 1 i u 6 i to je otprilike ono što bi trebalo pripremiti. I ono što jeste uobičajeno su prenosi utakmica, vikendi su nam puni, imamo dosta toga i to nekada bude i naporno i ne uklopi se čoveku ni u neke druge planove ili želje, ali i dalje volim i radujem se što svakog vikenda znam da ću provesti par sati komentarišući fudbal uglavnom. Mi, novinari, urednici, ljudi iz medija, uopšte nemamo radno vreme. Dakle, ja i kada sam na godišnjem, ja konstantno pratim vesti, stalno sam u komunikaciji, stalno smo, jednostavno, to je neki posao koji nas tera da konstantno budemo u određenoj, da budemo informisani o svim, u zavisnosti od sfere koju pratimo, tako? Tako da mislim da mi u principu, konkretno u mom slučaju, u slučaju mojih kolega, mi nemamo radno vreme. Često se čujemo i preko različitih Viber grupa i razmenjujemo određene informacije, preko mailova, tako da moj telefon najčešće smeta mojoj supruzi, mojoj porodici, pošto on stalno zvoni, stalno se oglašava i mislim da je u principu za jednog dobrog novinara, urednika, za dobrog poznavaoca prilika u ovoj sferi potrebna upravo ta komunikacija i konstantna informisanost o svim aktuelnostima. U filmovima i serijama redakcije deluju kao veoma dinamično okruženje u koja neprekidno pristižu pozivi, mailovi i dopisi. Da li je to stvarno tako i u realnosti? Jeste, mislim, opet sve se vrti oko toga, ako je čovjek znatiželjan, ako ga zaista zanima puno toga, ovo je sjajno mesto, jer zbir ljudi koji prođu u toku dana kroz redakciju, sad žargonski zna sve na svetu i u svakoj oblasti šta se dogodilo i šta se sprema i kako je bilo. I ako samo svako od ljudi koji su tu donese po neku malu informaciju, na kraju se to spakuje u format koji gledalci vide kao vesti ili kako god da se zove, to nešto što je uobličano u pola sata ili sata, ali praktično cijelog dana se nešto dešava, neko dolazi, odlazi, neko juri, neko trči, neko pokušava da stigne da se to na vreme izmontira, da bi moglo da se emituje ili da se napiše, da bi moglo da se šta već uradi ili da se s nekim razgovara, da bi to stiglo što pre do gledalaca, slušalaca, čitalaca, kako god. I to jeste onako jedna neobična vreva gde naravno ljudi sami sebi znaju da nametnu stres i da nekako se potrude da im bude još dramatičnije, ali prirodno, onako i iskonski to jeste zanimljivo mesto gde se nešto stalno dešava i gde nešto, ako ništa drugo, interesantno može da se čuje u svakom trenutku. Ja kada sam prvi put ušao u desk informativnog programa, ja sam bio u čudu. Nisam mogao da verujem šta se to dešava. Dakle, nećete verovati, 30-40 ljudi u jednoj prostoriji, svi komuniciraju, telefoniraju, neki su sa slušalicama koncentrisani na tekst koji pišu. Dakle, kada uđete, vi mislite da je zaista kao u filmovima, prosto se ne zna ko šta radi i šta se tu dešava, ali kada malo uđete u suštinu, uvidite da zaista svako tu radi svoj deo posla i da bez obzira što je tako možda na prvi pogled izgleda konfuzno, u suštini su svi vrlo dobro organizovani i sve dobro funkcioniše. Tako da, evo, s jedne strane mislim da sam se ja potpuno uklopio u tu sredinu i sada meni, evo, ako treba da se koncentrišem na nešto, nas 50 okolo mene da viče i da galami, potpuno mi ne smeta, ja sam koncentrisan na ono što radim i trudim se da to uradim najbolje moguće. Od kako je internet postao naša stvarnost, novinarstvo je doživelo velike promene. Danas redakcije učestvuju u trci za klikove, takmiče se i u domenu brze objave informacija, a društvene mreže donele su izazove poput lažnih vesti. U kojoj meri i na koji način se ova profesija zaista menjala od vremena kada su naši sagovornici započeli svoje karijere do danas? Pa ova profesija se konstantno menja i meni se čini da se menja sa razvojem IT tehnologije.
Svi imamo danas pametne telefone, tablete, laptop, računare i tako dalje, tako da se u skladu sa tim menja ova profesija. Mislim da smo mi najbolji dokaz svega toga, odnosno naša kuća Radio Televizije Vojvodine, s obzirom da se nalazimo u novoj zgradi. Mislim da je to jedina televizija koja je u poslednje vreme izgrađena na ovakav način i tek ćemo biti svedok koliko će se ovaj posao i ova profesija menjati, naravno, u pozitivnom smislu. Menja se, da, mnogo se menja i čini mi se da se, ali kao što se i svet menja brže nego ikada, tako i ovo menja. Potpuno je pobedila ili pobeđuje, iako se ja stvarno trudim i žarko želim da se to ne dogodi, površnost i onako jedan lights pristup svemu, gde ništa nije suštinski važno, gde ništa nije vredno ozbiljnije pažnje, neke analize, nekog backgrounda, traženja, ako ništa drugo, objašnjenja zašto se to događa. I nažalost, na svetskom nivou je veći deo novinarstva stigao do toga samo ti klikni, a kao to što ništa nećeš pročitati ili samo pogledaj blještavu špicu, a to što ništa nećeš čuti nema veze. Sve ovo što trenutno živimo je toliko brzo, toliko na parče da nekako imam utisak da se suština gubi, da to više nije pokušaj da se ljudima da slika nečega što nisu sami stigli da vide, nego da im se samo nešto pomene, da se bocnu, da se onako uznemire i da kao nešto sledeće stigne za 2, 10 ili 20 minuta. Bez obzira što se sve menja, što se menja način obrade informacije, suština ostaje ista. Da tačno informišemo. Da malom čoveku pomognemo da reši neki veliki problem. Da dođemo do nekog do koga on ne može u tom trenutku da dođe jer su njemu vrata zatvorena. To smo pokušavali i pre 15-20 godina, to pokušavamo i sada. To nije uvek uspešno. Ta vrata su nekad i nama zatvorena. Nekad sagovornici ni nama ne žele da pričaju. Ali opet nećemo da odustanemo da pokušavamo tako nešto. Novinari i urednici rade u veoma specifičnim uslovima i gotovo svakodnevno se pred njih postavljaju veoma kratki rokovi. Da li to podrazumeva stres i kako sa njim izaći na kraj? Dok ne dobijem odmor, uopšte ne znam koliko je stresno. Jer dok radite, ne razmišljate mnogo ni o tome koliko se dajete, ni koliko ne spavate, ni koliko se nervirate, jer sve je to deo posla. A onda uzmete odmor 2 nedelje i ne možete da se naspavate i boli vas sve i budite se u 1:30, a onda ne možete da spavate i ne ide vam se kod prijatelja i niko vam se ne gleda i u stvari taj odmor je u stvari najstresniji. Negde s jedne strane, da, ima ga i mogu da se setim brojnih primjera kada mi se činilo da ne mogu više i da ću eksplodirati ili sam viđao ljude koji su na ivici. Ali onda kad pomislim da neko operiše otvoreno srce, da je neko podvodni miner, da neko radi sa najopasnijom i najeksplozivnijom hemijom ili ne znam, projektuje zgradu koja bi morala da iznese velike težine, razne vremenske uslove, malo mi je i nepristojno da nekako nazivam ovu profesiju neviđeno stresnom. A da stresa ima, sigurno ima i jednostavnijih poslova i poslova koji zahtevaju manje te vrste trošenja, ali mislim da je sve to nekako deo paketa i kada bih morao da ocenim, taj stres ne prevazilazi ono što je lepo i ono što me i dalje drži da verujem da radim pravi posao. Upoznali smo se sa pojedinim izazovima novinarskog i uredničkog posla, ali šta bismo mogli izdvojiti kao najtežu stranu profesije? U stvari, najgori trenuci nemoći su kada ti je nešto jasno i očigledno, kada čuješ od par ljudi, kako mi to kažemo u žargonu iz ofa, da se nešto događa ili da nešto nije dobro ili da se nešto dogodilo ili da će se nešto dogoditi, a onda niko od njih ne želi da to izgovori ni u mikrofon, daleko od toga da hoće u kameru i ti malo imaš taj osjećaj da si nemoćan, a želiš da to nekako izneseš. S jedne strane, kad se bavite ovim poslom, na neki način gubite privatnost. I mislim da je to možda najveći
po znacima navoda problem ove profesije, ali svesno ulazimo, svako od nas je svesno u ovome, tako da s jedne strane prija, s druge strane ima onih momenata kada nam dođe da kažemo dobro, pustite me, pa kaže vi ste taj, da jeste, ja sam taj, ali sad sam ovde privatno. Tako da, eto, možda jedina po znacima navoda mana tog posla je da na neki način mi gubimo privatnost, ali naravno sve to ide u rok službe. Novinarstvo podrazumeva puno lepih stvari, događaja i poznanstava. A šta bi mogla biti najlepša strana ove profesije? Svoju profesiju volim pre svega zbog konstantne komunikacije sa velikim brojem ljudi. Ja sam po prirodi čovjek koji zaista voli ljude i nikada mi nije bio problem ni da se upoznajem sa ljudima i to je ono što je možda i ključno bilo da odlučim da se bavim ovim poslom, zato što imam priliku, baveći se, radeći ovaj posao koji radim, da upoznam gomilu ljudi, veliki broj ljudi koji nikada ne bi možda u svom životu mogao ni da sretnem, tako da mislim da je upravo ta komunikacija i poznanstvo sa velikim brojem ljudi najveća prednost ovog posla. I dalje imam dovoljno energije da kada ne radim par dana malo se uželim ili kada, ne znam, odem na odmor, onaj pretposlednji dan već imam jasnu sliku šta me čeka za 2, ali ne samo kao ja moram na posao, nego kao sad kad dođem onda ćemo ovo, onda ćemo ono. Drže me i neki dragi ljudi s kojima radim silne godine ili koje sam upoznavao kroz ovaj posao i drži me vera u to da to sve zajedno ima smisla i može da bude dobro. Bila sam na nekim mestima koje verovatno ne bih mogla da obiđem da se nisam bavila ovim poslom. Možda bih i mogla, ali ne na taj način. Upoznala neke ljude koje verovatno ne bih znala da nisam ovo radila. Bila sam u Riju za vreme olimpijskih igara, bila u Londonu za vreme olimpijskih igara, bila u Baku za vreme evropskih igara mladih. Upoznala, kažem, rekla sam da je sport moja pasija. Upoznala sam sve naše najbolje sportiste. Eto, to je nešto što ti prija, da. Dinamika, stalni pokret, niz informacija, novi događaji, upoznavanje ljudi iz svih sfera, neki su od najvažnijih karakteristika ovog posla. Šta bi bio pravi savet za mlade koji razmišljaju da krenu putem novinarstva? Ovaj posao treba voleti. Dakle, ljubav prema ovom poslu je ključna stvar koja bi trebala da vas opredeli da se bavite ovim poslom. Ukoliko ovo ne volite, ukoliko niste spremni da ste 24 sata dostupni, ukoliko niste spremni da konstantno pratite vesti, informacije, ukoliko niste spremni da konstantno komunicirate sa ljudima, onda niste za ovaj posao. Ako je odgovor na sva pitanja da, onda svakako jeste. Pa da čitaju, prva i osnovna, jer imam utisak da nekako tu naviku gubimo opasno, da se trude da o stvarima koje vide, čuju, pa čak i dožive, razmišljaju, da pokušaju neko da ih izmere i ispakuju u svoju glavu, da ih nikada ne odgovore od toga da budu znatiželjni, da ih ne ubede, a stariji svet je sklon tome da šta ti sve moraš da znaš, šta ti sve moraš da pitaš, ako ih zanima neka pitaju, i ako žele neka probaju da saznaju sve na svetu i da veruju da može dobro i da uvek nekako može da se nađe pravi put i kada u bilo kakva vremena i u bilo kakvim okolnostima deluje nikako, deluje očajno, deluje beznadežno, nije tako. Tako da ako mogu da budu opet isto sa početka ili ko zna koji put znatiželjni, što pismeniji i što pošteniji, super će to da ispadne. Ja mislim da svako treba da radi ono što misli da može da radi i da bar da proba. Ako žele mladi da se bave novinarskim poslom, neka probaju. Ono što ja iz iskustva mogu da kažem je da to što se uči u školi o nezavisnom novinarstvu ili ne znam nija šta, to je teorija, možda čak i utopija. Ali, nemojte da odustajete, možda nađete neku svoju nit.
novinarstvo je smisao života, ti si novinar i kod kuće i na poslu, u svakom trenutku gledaš i šta je vest i šta bi moglo da bude više od vesti i kome bi mogla da pomogneš i koga bi mogla da pozoveš da se nešto popravi. Jednostavno, treba da se istraje u svakom slučaju. E sada, ko koliko ima snage, toliko i opstaje. Čuli smo tajne majstora novinarskog i uredničkog posla. Saznali smo kako izgleda njihov život i koliko su posvećeni svakoj vesti koju sa nama podele. Bez njih bismo nagađali o mnogo čemu i sasvim sigurno imali manje mogućnosti da objektivno sagledamo svet oko sebe. Kada idući put budete gledali jutarnji program Sportski pregled ili emisije o poljoprivredi, setite se da za novinare i urednike profesija znači Ta bitka za istinu. Vidiš, čuješ, pitaš, tražiš. Informacija, tačnost, brzina.